Dobro veče, i dalje ste među nama. Pahulja nezadovoljstva zbog zbivanja u tužilaštvu, koju je isprava činio istup tužiteljke Bojane Savović, pretvorila se u grudvu nakon što je javno podržala i koleginica Jasmina Paunović. Da li će se pretvoriti sve to u lavinu koja bi mogla da pokrene po mnogima najvažniju sistemsku, ali i društvenu reakciju godinama unazad, ili će sve krenuti putem političkih voda u kojima se ranije vrlo svesno i vrlo vešto obesmišljavalo svako iskreno podizanje glasa. O toj dilemi razgovaram danas sa mojim sagovornicima. Među nama su advokat Božo Prelević i narodni poslanik DS-a i član odbora za pravosuđe Miodrag Gavrilović. Dobar dan i hvala što ste danas među nama. Gospodine Preleviću, kako ste vi videli sve ono o čemu smo svedočili prethodnih dana kao svojevrstan krik, pobunu tužiteljki? Kako ste sve ovo pročitali? Pa ja ne vidim to kao pobunu ni tužiteljki, ni tužilaštva. Ja mislim da je to sve potpuno pogrešno gledanje. Dakle, vi imate više profesionalaca u tužilaštvu koji su permanentno godinama napadani. Pa, podsjetit ću vas da je tu bio i tužilac Saša Drecun, specijalni tužilac, pa, boga mi, i Saša Ivanić, pa, boga mi, i neki vrsni inspektori koji su bili na meti tabloida, na meti u jednom trenutku čak i tužilaštva. I sada se to nekako prvo vratilo u odnosu na neke zamenice tužioca koje nisu reagovale. Sad imamo dve koje su reagovale. Dakle, ovde se ne radi o tome da mi stanemo u zaštitu tužiteljki. Ti svi ljudi brane pravdu u ovoj zemlji. I taj protest koji će biti sutra u 3 sata ispred zgrade vlade, kogoda ga je organizovao, je protest ne da bi se stalo na stranu tužiteljki, nego onoga što one brane. A one brane pravo na pravdu i brane svoju profesiju u zemlji koja je potpuno zarobljena po svim merilima Svetske banke, pretvorena u zarobljenu državu, u duboku državu, u državu sa dubokom kriminalnom senkom najviših državnih rukovodilaca. I koliko god kad to neko kaže, se iskoristi pravo da upravo te ljude tuže, ne bili ućutkali. Pa eto, tako i mene Andrej Vučić tuži zato što sam ga smestio gde su ga smestili i svi drugi. Ovde su, pa bili su napadi na sudska veća koji su donosili neke presude. Dakle, svi oni koji iskreno i pošteno rade svoj posao su predmet napada ove vlasti zato što se ona nalazi, po mom dubokom sudu, na suprotnoj strani. Ona, njoj ne odgovara profesionalno tužilaštvo, profesionalni tužioci. Njoj odgovara da toga nema, jer ona, nakon što završi svoju misiju, sasvim sigurno neće ići u osnovnu školu, nego će verovatno doći na vrata nekog od tužilaca. I zato ja mislim da, kao pre, mene su pre 23,5 godine izbacili suda, pa zatim su izbacili skoro 20 sudija. 23 godine nakon toga, u godini kada se ponovo donose odluke o Kosovu, vlast čini veoma slične poteze. I ja pozivam sve građane, ne da stanu u zaštitu tužiteljki, jer one ne traže ličnu zaštitu. To su poštene i pametne žene. One traže zaštitu profesije i zaštitu zakonitosti i ustavnosti u ovoj zemlji. Gospodine Gavriloviću, ukoliko upravo govorimo o tome da su institucije zarobljene i da je često pravosuđe označavano negde kao osnovna rak rana sistema, kako u tom kontekstu vi vidite sve ovo čemu smo svedočili prethodnih dana? Mi se nalazimo u sistemu
gde imamo plodove otrovnog drveta ove vlasti. Ovo sve što vidimo, to su otrovni plodovi i nije ni čudo, upozoravali smo da će promenom Ustava na jedan nakaradan način, potpuno nelegitiman, sa velikim nedostacima doći do toga i dovesti da se ljudi pobune jer je ugrožen osnovni način funkcionisanja ove države. Niti su tužioci samostalni, niti će sudstvo biti nezavisno i hvala Bogu da se to odmah sada primetilo. U plenumu, u Skupštini tokom zasedanja i druge kolege i ja smo govorili o tome da je jedan zatvoren sistem u koji se ne može više dopreti razumom, nego će samo biti jedan dirigovani. Stvari su zabrinjavajuće zbog toga što ne možete ni da pretpostavite kako to izgleda iznutra. Kako to izgleda u tužilaštvu i sudstvu kada, recimo, evo, videli ste šta radi Stefanović i kako on naređuje, to je definitivno tako, a tako i u sudovima. Imate predsjednike sudova koji svojim kolegama, sudijama daju određena uputstva kako treba i na koji način da sude. I mislim da to apsolutno ne doprinosi ni pravdi, čega je narod izuzetno željan, pravde nemamo. Mi smo društvo bez ikakve pravde. Niti doprinosi jednom normalnom životu. Od toga smo miljama daleko. Ali evo, upravo kad ste pomenuli gospodina Stefanovića, čujemo one maltene žrtva, a ako sudimo prema onome što je sinoć rekao predsjednik Vučić, dakle, on govori da je ovo politička tema, da je ovo N1 tema, možemo li je posmatrati na takav način? Pa, znate šta? Mi se suočavamo sa izjavama koje su svaki dan drugačije. Je li tako? Znači, mi smo bili u situaciji da vidimo sada oko ovog sporazuma da je Vučić u 24 sata dao nevjerojatno veliki broj vrlo onako izjava koje su jedna drugoj suprotstavljene, pa danas je ovako, sutra je onako. Evo primjera. A to ima veze sa tužilaštvom. Mi govorimo o čoveku koji najveći uticaj ima na sve što se dešava u ovoj zemlji, najgore. I osnovna stvar, prva stvar koju mi treba da uradimo, je da Vučić podhitno napusti vlast. Da podhitno ode sa vlasti. Jer pogledajte sad ovo. On izjavi da nam je poklonjeno 610 miliona evra. To je njegova izjava. A onda EBRD kaže, mi smo pozajmili Srbiji taj iznos. Znači, pogledajte, to je razlika koliko minuta ili sati. I mi pričamo o jednoj državi u kojoj se pravi atmosfera potpune agresije, gde vi zaista od ujutru do uveče imate neverovatno promenjene kurseve. Te smo pobedili, te smo izgubili, te ćemo da plačemo. Pa se setite u ponedeljak da je u 5 sati ili pre 5 ustao na drugim televizijama, kaže, predsjednik se sprema. On se sprema da napiše pismo, pa onda napiše pismo, pa nije to uradio. A onda kaže, jeste ovo što se dešava u tužilaštvu, jedan veliki pritisak na Stefanovića, ali nije na njih dve. I sad, ljudi koji to slušaju, oni su potpuno sluđeni. Uopšte više nije bitno da li to je istina ili je to laž. A vi sami prosudite. Znači, sedite, građani Srbije, nemojte se plašiti. Sutra u 15 časova svi izađite na ulice zbog sebe i pokažite da nemate strah. Pokažite da ste sazreli, da imate svoj integritet, da imate svoje dostojanstvo i da kažete dosta bre. Gospodine Preleviću, je li ovo politička tema kada predsjednik govori da je upravo sve ovo dovedeno na taj nivo, on je naziva ovo što sam i rekao, dakle, N1 temom, a sa druge strane, kako sve to vidite u kontekstu svih reformi koje su sprovođene i koje je li tako trebalo da oslobode rad pravosuđa upravo od političkog uticaja, zar ne? Da budemo iskreni, ti zakoni još uvek nisu efektivno na snazi. To što predsjednik Vučić kaže da je ovaj tužilac baš dobar, ja ne sumnjam da je on njemu baš dobar, jer njemu je i Zagorka Dolovac baš dobra, njemu je i Pink baš dobar i njemu je i bivši ministar zdravlja baš dobar, iako mi vidimo da zdravlja... da zdravstvenog sistema skoro da više nema i on leži na entuzijastima, a ne na nekakvoj državnoj organizaciji. Ovde tužilaštvo i sud su, po mom dubokom uverenju, i dalje najbolji deo ove države.
oni se, ljudi trude da ne budu politizovani. Oni koji žele da budu politizovani, oni mogu da napreduju. I jedan od takvih je, po mom dubokom sudu, kada sam pre neki dan pogledao njegovu biografiju, ovaj tužilac koji je viši tužilac. Nikad neko nije postao viši tužilac na tako brz i preko reda način, ali on nije jedina osoba u pravosuđu danas koja je na vrlo, vrlo brz i preko reda način nešto postao, a da iza sebe nema neke značajne rezultate. Ja moram da vam kažem da kada u specijalnom sudu, kada državni tabloidi i vlast napadaju tužioca, oni jasno kažu na čijoj su strani. I mi, naš problem i jeste u tome što su neki građani izabrali ovu vlast koja napada tužioce, a ne kriminal. Ove dve devojke, čini mi se, da su počele da smetaju kada su otvorile aferu gde su uhapšeni ljudi koji su vrlo bliski sa vlastima. I sad kakve tu ima veze N1? Ima samo zato što je upalio svetlo na to. Pa da li je to N1, da li je CINS, da li je BIRN, da li je KRIK, da li je NIN ili ne znam ko. U suštini nema veze. Mi živimo u zemlji u kojoj da bismo imali mogućnost da preživimo, nama mora da ostane pravna država. Jer ako nema pravne države, vi nemate ni državu. Dakle, ove dve dame i mnogi u tužilaštvu i mnogi u sudu, ja očekujem da će se pridružiti i Društvo sudija i mnoga druga staleška udruženja, za deo njih udruženja pravnika i tako da je, meni nije jasno zašto ne reaguju. A vidim da su advokati, i to mi je drago, najbrže reagovali. I nije bitno ko ovo organizuje. Bitno je šta se ovim protestom hoće reći. I bitno je da ljudi dođu i da kažu mi ne želimo da živimo u državi koja nije pravna. I ako bismo to postigli, onda je manje važno ko je na vlasti. Ali na vlasti mora da bude onaj koji će to da garantuje. Sada, zadnjih 12 godina, imamo permanentno rušenje te pravne države i permanentno urušavanje medijskog sistema, zdravstvenog sistema itd. Iza toga je bekstvo u inostranstvo, bolest, ono što u stvari... Vi imate obrazovanje koje je dovedeno na ivicu sloma. Dakle, vi nemate strukturno bilo koju stožernu profesiju koja stoji bolje nego što je stojala pre 10 ili 12 godina. Pri čemu još imate predsjednika koji hipnotiše građane tvrdeći da nije se saglasio s onim što cela Evropa tvrdi da se saglasio, a što je krivično delo kao vrata. Ja mogu da vam kažem da takav sporazum jeste krivično delo. Promenite, gospodo parlamentarci, promenite ustav, učinite to da to ne bude krivično delo, pa onda radite šta god hoćete. A nemojte da birate tužioca koji će reći da to nije krivično delo, jer je suviše velika zastara za to krivično delo. I ja bih voleo da se parlamentarci ili poslanici izjasne šta oni misle o ovome ili ćemo mi da gledamo ko će da pobedi u Fudbalskom savezu ili da li će Novak da ide u Ameriku i da li je Jokić ostvario još neki triple-double. Ali nećemo ništa znati o tome gde nam je granica i nećemo ništa znati o tome za šta je neko dao 17% ove teritorije i šta je dobio za uzvrat i da li je ucena da on to potpiše, a on govori o tome da je bio primoran, da li je on primoran upravo zbog sopstvenih veza koje njega kompromituju ili možda zbog nekih veza Srbije koju Srbiju kompromituju. Ko mora to da potpiše? On ili Srbija?
To je suštinsko pitanje. Vi ste pomenuli EPS. Gospodine Gavriloviću, mislite li da je to što se radilo o predmetu koji ima veze sa dešavanjima u EPS-u dovelo do ovakve vrste reakcije ili je zapravo ovo samo jedan u nizu sličnih slučajeva? Znate kako je. Osim odbora za pravosuđe, ja sam i član odbora za privredu i energetiku i tražio sam da se konstituiše anketni odbor za ispitivanje slučajeva koji su se desili 12. decembra 2021. godine. Svi se sećamo kada se blatom, da kažemo, hranila peć koja treba da proizvodi električnu energiju. I pazite koliko je prošlo vremena. Jedno 6 meseci Skupština ne reaguje, institucija ne reaguje. Imate zaštitnika građana koji u mnogim situacijama ne reaguje. Imate sud gde neki predmeti se rešavaju po 10 godina. Ljudi u tom međuvremenu više nisu živi. Imate situaciju da u tužilaštvu postoje fioke. To nije nikakva tajna. I te fioke se otvaraju samo ako neko naredi. A taj neko se znamo ko je. I tako da vi nalazite se u jednom, što je kolega Bože rekao, jednom sistemu koji ne samo da urušava sam sebe. Shvatamo mi da smo mi kao ljudi drugačiji. Mi smo se promenili. Mi više nismo postali one komšije koje kaže jednom drugom dobar dan. Mi stalno gledamo onom preko puta da li nešto nama misli loše. E, to nam je ovaj sistem uradio. Da smo postali ljudi koji smo na granici mržnje. Jer to je, znate to, kao da imate jedan taster, svako jutro kažete, e, sad im uništi znanje, sad im pusti, ne znam, Pink, Informer, Telegraf, sad jedna informacija, druga, treća, četvrta, peta, ljudi polude. I vi imate sada apsolutno jedno haotično stanje. I vi ništa ne znate. Potpuno je sad ovaj sporazum nebitan. I sve je nebitno. Ali, šta je bitno? E, bitno je onda kada vidite plamen jedne odgovornosti, plamen ljudskosti, plamen integriteta, plamen jedne osobe koja kaže imam ime i prezime, bre, neću da radim kako ti kažeš, ja sam učio neku školu, hoću da radim po zakonu, hoću da radim po poslovniku, po onome što je meni bitno. Hoću da poštujem ovu državu. To su ove tužiteljke. To je Bojana Saović, to je Jasmina Paunović, to je Zorana Ćučić. To su hrabre žene, to su primjeri. To su danas primjeri. To treba da nam budu ideali danas, da budemo ljudi, bre, sa kičmom koji ćemo kažemo ovo je, bre, naša zemlja, hoćemo mi da pravimo zemlju kako treba. 30 godina, od 89. godine, od pada Berlinskog zida, kad se sve ujedinjuje, mi smo non-stop na stranputici, non-stop smo na nekom suprotnom pravcu od svih mogućih na svetu. I non-stop se žalimo da su nam svi drugi krivi. Je li to baš tako? Je li to baš tako da su nam svi drugi krivi? A imamo ovde narativ gde je Vučić apsolutno jedna persona koja je personifikovala ovih 30 poslednjih godina, koja nam non-stop govori šta treba da radimo, šta ne treba da radimo, da smo ološ, da smo ovakvi, da smo onakvi. Taj narativ, jel vi zaslužujete taj narativ? Jel, Bože, ti zaslužeš taj narativ? Jel mi zaslužujemo taj narativ? Da se tako neko obraća građanima u Srbiji? I da ga posle građani izaberu za predsednika? Pa nije to normalno. E, to je najveći problem. To je najveći problem zato što mi prosto se nalazimo u jednoj atmosferi koja je od nas napravila brojeve. Mi smo brojevi. I zato ljudi odlaze odavde, zato mladi ljudi odlaze odavde. Ovo što su radile tužiteljke, nije to samo profesionalna stvar, verujte. To je nešto unutra ljudsko što je reklo, što smo svi mi prepoznali. Mi smo svi to prepoznali. I zato će sutra biti jedan dan gde će da se vidi da Srbija ima svoju budućnost, da ima u šta da veruje, da su to ljudi koji će da se solidarišu za pravim vrednostima. To je nešto što je nama potrebno. I to ljudi osjećaju. Mi hoćemo, ako neće država da nam da pravdu, narod će da uzme pravdu u svoje ruke. Siguran sam u to. Iskoristili ste reč plamen. Mislite li, gospodine Preleviću, da će se u tom smislu plamen rasplamsati? Da li očekujete reakciju više tužilaca u buduće, da samim tim na taj način negde integritet institucija bude ojačan i da se možda u nekom smislu slični primjeri dogode možda i u policiji ili u nekim drugim institucijama? Pa bilo je toga u policiji i oko ovog inspektora Milenkovića i tako dalje. Znate, nama se sve ovo dešava zato što mi umemo hrabro da ćutimo. Znate, mi smo kukavice u stvari. Mi smo kukavice. Mi tražimo neke rođake iz Prvog svetskog rata da kažemo da mi ličimo na njih.
Ne, mi smo užasne kukavice. I da budem iskren, nije to neka batina s kojom Vučić vlada. Nije to nekakva sila. On vlada potkupljivanjem ljudi i uskraćivanjem prava na informacije. On tako to radi, znate. Ja pozivam ljude koji bi voleli da njihova deca i oni ne žive u jednoj kriminalnoj organizaciji, već u pravnoj državi, da to kažu. Da to jasno kažu. Znate, evo ta im je prilika sad u četvrtak. Biće tih prilika još, znate. Pa ne znam ja kako će se to raširiti. Ulažu se poprilično veliki napori u hipnozu. I verujem da će tu sad izaći neke druge teme koje bi to trebali da prekriju. Ali profesionalci u sudovima, u tužilaštvima, u policiji, oni odavno znaju da je stanje jako loše. I kako da vam kažem, ako većina građana voli da gleda Zadrugu, nemojte samo da kukaju posle da nešto nisu znali, a tako će to da se završi. Znate, ovo će se završiti tako što će većina ljudi da kaže da oni nisu mogli znati, da eto su živeli u zabludi i tako dalje. Beograd, ja verujem, ima snagu i on treba da pokrene ove postupke. To što se jedan značajan deo političara pravi blesav, da ne bi slučajno kod ovih ili onih dobili negativne poene. To što u polovini, ako ne u 80% medija, toga nema, to ne znači da to ne postoji. I ljudi prosto trebaju da vide šta im je bliže. Ako im je bliže ta kupovina tužilaca i postavljanje tužilaca koji trebaju da štite kriminalce, onda nemojte sutra da kažu da u tome nisu oni učestvovali. Svi koji se u odnosu na ovo na neki način ne odrede šta im je bliže, učestvuju i pomažu rastakanje pravne države, sopstvene države. Mi nemamo drugu državu. Mi ne možemo da nađemo Srbiju negde drugo. Neće od Srbije kamen na kamenu ostati ako nestane pravna država. A ona ubrzano nestaje segment po segment. Znate, to je strašan problem. Hvala mnogo što ste govorili na ovu važnu temu Umeđu nama. Hvala najlepše. Miodrag Gavrilović i Božo Prelević bili su naši gosti. Jedan od šestoro uhapšenih koji se sumnjiče za malverzacije u pomenutom EPS-u bivše je odgovorno lice firme Bau Vezin iz Loznice, koja je dve godine rekonstruisala, ali ne i završila Trg Kralja Milana u Nišu. Firma kojoj su povereni ozbiljni infrastrukturni radovi širom Srbije, vredni desetine miliona evra, povezana je sa vrhom SNS-a, tvrde poslanici opozicije. Povodom rekonstrukcije centralnog niškog trga postoji i prijava višem tužilaštvu u Nišu, odeljenju za suzbijanje korupcije, koje već tri godine čeka odgovor. Zamišljeno je ovako, a izgleda drugačije. Rekonstrukcija je trajala od 2019. do 2021. a rokovi za završetak radova najavljivani i probijani pet puta. Da Bau Vezin nije firma za te poslove, opozicija je ukazivala posljednje tri godine. Uprkos tome što je u blokadi, dobila poslove vredne 40 miliona evra. Ovde su izlazilo po petero, šestero ljudi da se žali. Pazite, za 40 miliona evra može mnogo toga korisnog da se uradi i u Nišu, i u Leskovcu, i u Kruševcu i drugim gradovima. Očigledno je da naša gradska vlast nije odlučivala koja će firma raditi ovaj naš gradski trg i očigledno je da je bila namera da neko u Beogradu ima korist od toga. Sada, kako su se stvari razvijale, smo konstatovali da je to u pitanju ministar Goran Vesić, odnosno da postoji naznaka da su ove firme povezane sa njim. Rekonstrukcija trga urađena je 2012. godine u vreme iste politike
političke garniture. Tada direktor Direkcije za izgradnju grada Branislav Jovanović, sada odbornik u Gradskoj skupštini, novoj rekonstrukciji protivio se dok je još bila u najavi. Pre tri godine zbog ovog projekta podneo je krivičnu prijavu u Višem tužilaštvu u Nišu, Odeljenju za suzbijanje korupcije, do danas bez odgovora. Znamo da je učestvovala još jedna firma, niška firma, koja po mojim saznanjima bila je sa nižom ponudom, jeftinija. Imamo uzorke koji se razlikuju. Ključno pitanje je zašto je u jeku najvećih radova na trgu, kad je došlo do popločavanja, promenjen stručni nadzor. A cena koštanja razlikuje se od opredeljenih sredstava. Iz budžeta je tada bilo opredeljeno više od 500 miliona dinara. Ono što je posebno zastrašujuće, kad pogledate kvalitet radova, evo ovde možete snimiti u Nišu kako izgledaju ti radovi kojima se diči Srpska napredna stranka. A pamtimo dobro rečenicu Zorane Mihajlović, potpredsednice Srpske napredne stranke, koja kaže da je ta stranka postala džuboks za bogaćenje i bahaćenje ministara i pojedinaca iz redova te političke stranke. Pa i očigledno je neko dao direktivu da se preko noći odluči na ovakav jedan korak. I vidite, ovo je jedna pista, heliodrom, leti je to u žarena ploča. Zaključak cele priče je da je ovo urađeno amaterski, da grad očigledno nije imao snage da ovo uradi kako treba i bolje da ništa više ne radi, jer šta god urade, ili bude loše urađeno ili prestane da radi i mi evo, kao građani više nemamo poverenje u svoju gradsku vlast niti u SNS da bilo šta radi u ovom gradu. Sve što Bau Veze nije uradio, uradit će neko drugi, a platit će građani. Iako formalno završen jula 2021. godine, po našim saznanjima, Trg kralja Milana ni posle 4 godine nije prošao tehnički prijem i nema upotrebnu dozvolu. Direkcija za izgradnju grada Niša nije odgovorila na naša pitanja. Olivera Sašek Radulović, Niš, Televizija Nova.